Iskoristio bih priliku da pozdravim jednog od učesnika nekadašnjeg čuvenog reality showa Farma, gospodina Marijana Rističevića, veterana reality politike u Srbiji, koji nam se evo pridružio na konferenciji za medije. Zaista je čast i zadovoljstvo videti ga ponekad i u parlamentu, a ne samo u reality showima. I zaista moram da priznam da se, nažalost, i naša Narodna skupština sve češće pretvara u reality program, zahvaljujući onima koji kao učesnici nekadašnje Farme sada žele taj reality da presele i u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Ja razumem da je njihova glavna politika reality show, ja razumem da je on došao ovde da provocira lidera jedne opozicione poslaničke grupe, to liči na njega, to je slika Farme, to je slika reality Srbije. On je zapravo pravo lice Aleksandra Vučića i meni je drago da svi vi možete kamerama da zabeležite to lice Aleksandra Vučića koje ovde u parlamentu zapravo grumi reality zvezdu. Naravno da je njihova politika politika reality programa i da je njihova politički moto parovi Vučić pa parovi, zadruga 2 Vučić pa zadruga 2. I zato ne čudi što ovakve ličnosti kao što je Marijan Rističević iz Farme dolaze direktno u Narodnu skupštinu. To je zapravo slika Srpske napredne stranke. Ja molim da zabeležite ovo lice, da zabeležite ovo njegovo prisustvo i provokaciju na konferenciji za medije Srpskog pokreta Dveri, ali nas to raduje jer to samo govori da je reality politika u Srbiji uznemirena rastom podrške Srpskom pokretu Dveri i Savezu za Srbiju kao najvećem opozicionom bloku stvorenom u poslednjih 15 godina na srpskoj političkoj sceni. Verujte, bit će oni još nervozniji, još više će napadati, još više će vređati, još više će etiketirati i lagati o svima nama, liderima Saveza za Srbiju, ali to je očekivano jer su se malo uznemirili i uplašili. Prošlo je vreme, dakle, njihovog ponižavanja i maltretiranja građana Srbije na lokalnim izborima. Čekaju nas lokalni izbori u opštini Lučani do kraja godine. Savez za Srbiju na prve izbore na koje izlazi u Srbiji, izlazi na ove izbore u Dragačevu. Tamo ćemo se veoma ozbiljno suprotstaviti Srpskoj naprednoj stranci i njenoj izbornoj mašineriji koja misli da sa batinašima, džipovima, ucenama građana može da pobeđuje i krade izbornu volju građana Srbije i kao što vidite, lagano raste uznemirenje u redovima vlasti, što me izuzetno raduje i moram da izrazim svoje veliko zadovoljstvo zbog toga.